ali je rampa bila spuštena. Čisto je, Henry, prolazimo. Nisu mogli da znaju da je spoj glavne i sporedne pruge bio zaleđen. Trebalo je da se vidi znak sa natpisom opasnost, ali njega je prekrio sneg. Teretni voz je čekao na sporednom koloseku da bi propustio leteću haringu, a vozač i ložač su pili kakao. Stigla je haringa, rekao je redar. Nema veze, rekao je ložač, ovaj kakao je odličan. Vozač je ustao. Pokret ložaču, nazad u lokomotivu. Na vreme su izašli. Henrijev vozač i ložač na vreme su se spasli, ali je Henry ležao šamućen i iznenađen. Debeli kontrolor je došao da ga obiđe. Nije bilo znaka, gospodine, rekao je Henry. Razvedri se, Henry, nisi ti kriv. Nesreća se dogodila zbog leda i snega. Šaljem te na jedno lepo mesto za bolesne lokomotive. Tamo će da te uobliče i daće ti veće ložište. Osjećat ćeš se kao nova lokomotiva i više ti neće biti potreban poseban ugalj. Zar to nije lepo? Jeste, sumnjičavo je rekao Henry. Henriju se dopalo u odmaralištu, ali se radovao povratku kući. Ljudi su čekali da vide njegov dolazak i novi oblik. Izgledao je toliko izvanredno i snažno da su klicali. Pi, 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 pi! Zviždao je, hvala vam! Žao mi je što moram da kažem da su deca često kasnila u školu jer su čekali da vide Henrya kako prolazi. Često ga vide kako vuče brzi voz. On to toliko dobro radi da je Gordon ljubomoran, ali to je već druga priča.